Marko može bez maske, Marko. Marko bez maske. Što će mi se poljubiti, a? Ovdje, ovdje. Ajde, Tomi! Čestitamo. Hvala puno. Kako je, mama? Ne hoćete... Mama može bez naočara, mama. Ne može, voda mi ne ispala, na sam ne spavam, voda će u zlu. Što? Što si radila? Kad će ovamo, kad će? Kažite mnogo lepo izgledaš? Najlepši, hvala puno. Jaoj, šta da kažem, da li umorno, da li neispavano, ali definitivno najsrećnije na svijetu. Mislim da ovaj osjećaj stvarno ne može opisati. Mislim, svaka majka to koja je osjetila zna da to ne mogu reći da se opiše. Ne može reći da se opiše. Tako da sam sigurno najsrećnija. Ne mogu li ići dedo? Jaoj. Pa ne možemo još da provalimo, još onako mala, ali ja sam se nadam da liči na mene, a da ima na Marka plave oči. To sam molila nekako Boga da ima plave oči. Da li ste spremna? Pa mislim da niko nije rođen spreman, tako da vidjet ćemo, sve se da naučiti, naravno. Ne plašim se ničega, jedva čekam da odem sa njom kući. Stvarno moram da se zahvalim i najboljem doktoru Nedeljkoviću i svom osoblju i sestrama koji su predivni bili prema meni. Stvarno za svaku pomoć su bili tu, za svako pitanje. Oduševljena sam i mislim da su me za ovo kratko vrijeme za 4 dana mnogo čemu učili. Šta ti je plan, da sama sad da vodiš računa o bebi ili baka servis? Pa naravno da ću najviše ja provoditi vremena sa bebom i Marko ću tu da pomogne. Došla je svekrva da pomogne, došla je moja mama da pomogne, tako da nas eto svi očekaju sada kući. Koliko planiraš deci da idu sa mažem? Ja mislim da se jedna već pričala, meni je želja 4, tako da... Vidjet ću, čekajte, prvo je došao prvo na svet, pa ćemo lagano. Kako ste gledali za jednog opravljivu? Marko je počeo ono da hoće, iskreno, mislim, to su stvarno emocije koje se ne mogu opisati rečima. Ja, evo, uhvatila sam sebe juče, 3 sata gledam ovako, gledam, evo, ona mirna, mirna spava, pa me gleda. Ja gleda, Bože, ja ne mogu da verujem to, moj samo mi kreću suza jednom, tako da, stvarno, ne može se opisati. A kakav osjećaj tebi bio kad su ti je doneli prvi put? Ja sam bila malo šamućena više, nego što treba od anestezije, ali definitivno su mi krenule suze i taj prvi kontakt sa njom i poljubac i kad su me spustili na grudi, mislim, neverovatno osjećaj. Kako ste se odlučili za ime? Pa dosta smo razmišljali, ja sam, inače da sam bila tu, onda mislila da će biti dečak, tako da sam ja znala da ime za dečaka, ali onda je to palo nam je na pamet čisto da bude na K, pa Katja nam je prelepo ime i svi smo se složili nekako u kući, mislim da je baš onako isto savršeno. Koje iskustvo si imala 9 mjeseci od noći? Boga mi, mnogo su me razmazali, iskreno da vam kažem, mnogo su me razmazali, sad kako će dalje ne znam, ali moraju da nastave isto, puno paže, puno ljubavi, to sam i dobila svih njih, to je čekao da će biti dalje. Ti ne dostaje nastup? Biće nastup od sljedeće godine, za to ima vremena, sad je najbitnija uloga majke i to je to. Hvala! Hvala.